Prvi dan duplog programa šampionata Srbije na brdskim stazama pod nazivom Nagrada Rakovice 2017, koji je održan na poznatom beogradskom izletištu Košutnjaku, pripao je Aleksi Radojkoviću u Ford Focusu, koji je tako nastavio seriju dobrih rezultata na brdskim stazama. Mladi Beograđanin je bio brži nepune 2 sekunde od veterana Vitomira Cvetića u Volkswagen Golfu 1, dok je treće mesto pripalo još jednom odličnom Aleksandru Vidosavljeviću u Jugu 1.4. U subotu na prvoj trci postigao sam prvo vreme u generalnom plasmanu. Prvo vreme sam imao i na treningu i na trci. Završio sam ispred Vitomira Cvetića Susija i Aleksandra Vidosavljevića. Ozbiljnu trku sam imao sa Urošem Brkićem, koji je nažalost imao udes na poslednjoj krivini posle cilja. Bila bi odlična trka da je on završio do kraja. U nedelju je meni na drugom treningu pukao motor i nisam završio današnju trku. Zvanični treninzi odrađeni su u predviđenom vremenskom roku na zadovoljstvo sasvim pristojnog broja publike pored staze, ako se uzme u obzir da je sezona godišnjih odmora, ali i da je Košutnjak jedno od prestoničkih mesta namenjeno za izletnike. Drugi najbrži u klasi 8, posle pomenutog Radojkovića, je Života Milić, koji je ujedno 12. u generalnom. U klasi 7, četvrto i peto mesto osvojili su Dragan Balačikić, odnosno Željko Milutinović, koji po svemu sudeći brdsku trku koristi kao uvertiru za predstojeći beogradski reli, koji je na programu narednog vikenda, a na kom će Košutnjak biti jedan od brzinaca. U klasi 6 najbrži je bio Mario Zahirović, koji je u generalnom završio kao 13. Bila fenomenalna u prvoj, juče u subotu sam imao prvo vreme, pobedio sam, danas u nedelju drugo vreme, imao sam mali problem sa kolima, ali sam ekstra zadovoljan, vodeći sam u šampionatu na brdskim trkama, tako da je to zašto smo došli, to smo uspeli. Vitomir Susi Cvetić je sam u klasi 5, ali je vozio kao da je ista prepuna. Najbrži u klasi 3 bio je Vuk Radenković ispred Mirka Deretića i Luke Kotorčevića. Vredan posebnog pomena je Jovan Lazarević, koji je slavio u klasi 2 popularnom hibridu, ali ne zbog toga, već što je u generalnom plasmanu završio čak 8. sa ozbiljnom razlikom u odnosu na prvog kolegu iz svoje klase, ali i u odnosu na druge u jačim automobilima. Najbrži u klasi 1, mali N, bio je Marko Marić. Drugi dan duplog takmičarskog vikenda šampionata Srbije na brdskim stazama, Nagrada Rakovice 2017, koji je održan na Košutnjaku, pripao je Aleksandru Vidosavljeviću u Jugu 1.4. Treće plasirani u generali prvog dana Vidosavljević je više nego zasluženo slavio u nedelju, pobedivši ujedno i u klasi 4. Popularni Boboj je više nego raspoložen za takmičenje, a nekadašnji ponos nacionalne autoindustrije u njegovim rukama je perfektno funkcionisao. U prva trkač u vikendu u subotu koja se vozila, za mene odlična. Treće mesto u generalnom plasmanu, prvo mesto u klasi, konkurencija dobra, ja sam zadovoljan sa svojom vožnjom. Imao sam nekih sitnih problema, ali to smo u hodu, što se kaže, otklonili. I sve je bilo onako kako treba da bude. Zadovoljan sam. Nedeljna, to je današnja trka je prošla odlično. Nažalost imali smo odustajanje još od subota od Uroša Brkića koji je izleteo nažalost, pa Aleksa Radojkovića odustajanje zbog motora Susija Cvetića, tako da sam ja završio prvi u generalnom i prvi u klasi. Eto, to je to. Šta da kažem, sve je organizacija odlična, nemam nikakvih primedbi, konkurencija je jaka. Dobra, klasa se razvija sve više i više, 1401, sledeće godine će biti sigurno još dosta jače i dosta boljih automobila i tako. Drugo mesto u generalnom plasmanu osvojio je Dragan Balačikić u Hondi Civic, konačno podsetivši na lanjske partije. I Željko Milutinović je konačno poterao svog Renault Clio RS, kako zna i ume, pa je treće mesto u generali sasvim pristojan rezultat. Inače, drugi takmičarski dan obeležilo je nekoliko odustajanja na prvom mestu Alekse Radojkovića, najbržeg u generalnom plasmanu prethodnog dana, ali i jučerašnjeg drugoplasiranog veterana Vitomira Cvetića u Volkswagen Golfu, koji je bio ozbiljan kandidat za najviši stepenik na pobedničkom postolju u generali.
U klasi Mali N videli smo preslikanu situaciju od subote. Marko Marić je još jednom bio neumoljiv. Bojan Jovanović je morao da se zadovolji drugim mestom, ali i peharom za najbržeg juniora. Trka je prošla u subotu fenomenalno, imao sam puno sreće, auto me poslužio, Bane je napravio dobar agregat, malo bilo moje veštine, malo treniranja i sve se završilo sa velikim uspehom. Dve pobjede, subota i nedelja. I zahvalio bi se publici puno što je došlo u ovom broju, ipak on je nama puno značajan deo nas, tako da dosta nam znači što su došli. Želim da se zahvalim svom klubu ASK Gaga Racing Team i Mas Company, svim mojim sponzorima koji su podržavali, Slavko, Vranić i dosta njih, tako da... Konkurencija je bila zavidna, stvarno su bili vrhunski vozači, vrhunski su se spremili, ali imao sam više sreće u prvoj vožnji na drugom treningu, tu sam napravio stekao veliku prednost i posle sve išlo svojim tokom. Klasa 2, poznatija kao Jugo Hibrid, pripala je Jovanu Lazareviću, koji je čitav vikend demonstrirao raskošno umeće upravljanja automobilom na brdskim stazama. U prilog tvrdnji govore i vremena kako na treninzima, tako i na trkama oba dana. Prvog dana bio je brži 9, odnosno 6 sekundi drugog dana u odnosu na drugoplasiranog u klasi, hrabrog Miloša Trovača Spasojevića. Pa evo, pre svega htio bih da pohvalim samo organizaciju trke. Staza je najbolje spremljena do sad. Vozio sam više trke na Košutnjaku. Ovaj put me stvarno oduševilo, što bi se rekao, sve po PS-u. To je što se tiče organizacije, što se tiče mene i samog trkačkog vikenda, jako sam zadovoljan. Ubedljivo sam bio prvi na treninzima, na svim treninzima sam bio prvi, na svim trkama sam bio prvi. I uglavnom je bilo po 3-4 sekunde razlike, tako da sam ljudski vodio, trudio sam se, borio sam se sa autom, sa samom stazom i jako sam zadovoljan. Zadovoljan sam mojim klubom, mojim timom, sa mnom i svim ostalim ljudima koji su pomogli. Posebno da istaknem Bagi Trans, mog oca i moju majku, mog mlađeg brata, koji me zivka na osnovu na telefon i pita šta si uradio. Miloša Tjunera iz Kragujevca, veliki pozdrav za njega i za kolegu Nemanju koji ide sa nama na trekama. Naravno pozdrav i za moju Sirču, to ne mogu da zaboravim. I to bi bilo to. I kako je konkurencija bila? Da, kako to da izostavim. Kao i uvek, konkurencija u hibridu je jaka, ima nas dosta, svi se vozimo blizu, mada ja sam ovaj put malo odskakao jer opet sam bio spremniji od svih njih. To si vidio po rezultatu? To se dalo vidjeti po rezultatima. Mada veliki pozdrav za njih i svaka čast, pogotovo svaka čast Milošu Spasojeviću, poznatiji kao Trovač. Čovjek je izgubio nogu davno na jednoj trci i danas vozi sa jednom celom i sa jednom pola. Tako da divimo se. Drugi je završio juče i danas, divimo se. Svaka mu čast. Hteo da najavim kružnu trku na Beranovcu koju organizuje moj klub BB Racing Team Kraljevo. Trka se održava 16. i 17. septembra. Pravimo jedan mnogo veliki spektakl. Pomerit ćemo start same staze. Biće mnogo inovacija, a samim tim bih hteo i da pomenem da su se, da kažem, novi trkači, to je stari trkači, odlučili da će ovu kružnu trku voziti u klasi hibrid, odakle su nekada i počeli, a to su Toške, Mirko Milovanović, Darko Božilović, Susi i Dejan Čolović Čola. Već je palo i neko klađenje, ja se nadam da će biti jako žestoko i jedva čekam da to dođe. Vuk Radenković ponovio je subotnji trijumf, a u toj klasi 3, Deretić i Kotorčević su takođe na istim pozicijama kao prvog dana. Klasa 6 u nedeljnom okršaju pripala je Milošu Brkiću, a sedmica Draganu Balačikiću. Evo smo na brdskoj trci Rakovica 2017. Jučerašnja trka je prošla uz malo problema sa autom, zauzeo sam 3. mesto. Imao sam probleme koje sam otklonio u toku noći. Na današnjoj trci zauzeo sam 1. mesto, prezadovoljan sam, kao klub smo isto 3. Isto smo uzeli pekar kao klub, 3. mesto smo osvojili. Sve u svemu jedan jako dobar vikend. U klasi 8 drugog dana nije bilo ni jednog takmičara od trojice sa početka vikenda, pa niko nije ni završio nedeljnu trku.
Imali smo jako lep vikend za nama, brdska trka na Košutnjaku, kako vam kažem, pravi kamp Košutnjak smo imali 2 dana na predivnim terenima Košutnjaka, sve je bilo jako lepo, momci su bili perfektni, odlična je vožnje. Najvažnije u svemu da su svi dobro, svi su zadovoljni, znači svaka čast organizatorima, znači samo nadam se da ćemo naredne godine da se pokažemo još boljem svetlu i sa još više takmičara.